nos. Dobro mi došao, moj dragi Bernardo. Kao i uvek, nosim vam dobre vesti. Pa ti si zaista prijatelj ove kuće. Pi! Vidi, gospo napisao juče. Gospo! Molim, Berni. A šta ćete mi dati ako vas nećemo brati? Evo, biraj šta god hoćeš. Stvarčice, novac, novac. A jer može pored toga Šta? jedan par ovih crvenih čarapica? Molim?